Kada se ovo dogodilo? Nedavno, Leon i Andre su otišli tražiti Tomasa zbog videa. O, znači Leon je vidio snimku. Da, je, ali nije mi jasno zašto je Leon bio toliko iznenađen kad je to vidio. Meni ništa od ovog nije jasno. Ni meni. Slušaj, bolje bi bilo da shvatimo jer Ludmila bijesni. Ludmila neće ništa učiniti osim... Ma ne bojim se ja nje. Nije ja. Misliš da si pametan, jeli? Prosti? Oprostit ću ti samo ako sad počneš s isprikom isti čas. Ali ja nisam ništa napravio. Nikada ti neću oprostiti to što si učinio, jasno? Što je bilo? Uništio si mi život! Ti i ja moramo razgovarati. Tomas, čekaj. Što si učinio Ludmili? Ništa. Ti bi bar trebala znati.